Pozdrav, dobri moji ljudi, dobrodošli u novi video. Veoma kratko obaveštenje povodom situacije na Bliskom istoku. Kao što znate, situacija je vrlo alarmantna, zakomplikovalo se sve i preti da se proširi na čitav svet. Uključenje Ruske federacije, sa druge strane i Kine, koji bi pomogli Iranu, jer tokom noći svetlalo je nebo iznad Jerusalima i napadnut je Izrael, dakle pod napadom su. Preko 200 bespilotnih letelica, krstarećih i balističkih raketa je ispaljeno od strane Irana na Izrael. Umešale su se američke i britanske snage koje pomažu u odbrani u Siriji, Jordanu i Iraku. Naravno, probijena je gvozdena kupola, na nekim mestima je oštećena infrastruktura, pogođena je vojna baza na jugu zemlje u Izraelu i prijavljene su prve žrtve. O svemu ovome više možete pogledati na drugom kanalu Balkan Alborada TV. Ja se izvinjavam zbog audio zvuka, možda ili lošeg kvaliteta videa, ali eto, koliko sam uspeo da proverene informacije podelim sa vama, ja sam to učinio, tako da ostavit ću vam link ispod ovog videa da možete da pogledate. Takođe, ono što će se danas dogoditi, održat će se hitan sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, poziva se na osudu napada Irana na Izrael. Vidjet ćemo šta će biti, ja ću vas u toku dana obaveštavati o svemu. Izvinjavam se što nisam bio puno aktivan poslednjih dana, pravo da vam kažem, usledili su veliki napadi, prosto tako neverovatno neke stvari su se dešavale, između ostalog takođe sam zauzet i poslom, radim puno, tako da eto, kada god imam vremena i mogućnosti, ja ću deliti sve što budem, zapravo do čega budem došao, sa vama. Hvala vam na pažnji, vidimo se u narednom videu, puno vas sve pozdravljam i budite mi dobro. Pozdrav!